Trotoari pirotskih ulica čiste se od snega. Sneg koji je padao dva dana, sinoć je zamenila kiša koja ne prestaje da pada i danas. Ekipe javnog preduzeća Komunalac od snega su očistile gotovo sve ulice i trotoare u gradu. Od jutra su također sve ekipe na terenu. Boban Tolić, direktor Komunalca, kaže da će sve ekipe biti u pripravnosti i sutra, jer su meteorolozi za sutra najavili ponovo snežne padavine. Trenutna situacija u gradu je poprilično dobra. Dakle, sve je prohodno. I sretno je okolno što imamo kišu i temperaturu u plusu, pa nemamo ledenu kišu kao što ima istok Srbije. Ta kiša sad stvara druge neke probleme, dakle topi se sneg, treba otvoriti gajgere, treba napraviti te prilaze da se ta voda skloni, jer i ona normalno zna da bude prepreka u kretanju i u saobraćaju. Mi to radimo celog dana, dakle evo još uvek, mislim da smo već pri kraju tog posla. Očekujemo da se do sutra stanje potpuno stabilizuje i sredi, a za sutra najavljuju novi sneg, tako da mi, ako je Božić, imaćemo pripravnost. Zbog parkiranih automobila u gradu neke ulice nisu mogle da budu očišćene. Jutros je bila pritužba neka za Nišku i Beogradsku. Mislim da su naši išli nekoliko puta, nisu mogli zbog parkiranih vozila. Da li su na kraju uspjeli da uđu u te ulice, da li su se uklonili ti automobili, dakle i juče smo rekli, jedni građani se žale, a jedni građani su toliko nekorektni da nam spreče da mi radimo. Svi građani i vlasnici u obavezi su da očiste sneg i led ispred svojih kuća i lokala. Kazne za nepoštovanje kreću se i do 5.000 dinara.